I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip Bumbića. Danas napadamo sa 5 tenkova, da, kao što vidite, znači stigli su tenkovi i mega kraba odoše. Evo da vidite, znači najbolji u Srbiji je Joxy, 69. stage. Ja sam bio treći u mom task force-u, sredio sam 12 levela, što je ono wow za mene. Vidite, znači Maja tekst, dobro, ovo, znači Destroyed Mega Crab, znači tu sam imao dosta failova i da. Vidite, znači koji sam loot dobio, znači wow. I sada ćemo napadati sa tankovima Doktor Terora, pa možemo da krenemo. I kao što vidite imam 338 dijamanata koje sam zaradio da napravim, to jest da skupim ovih 200 victory points, izvinite. Da, možemo da krenemo sa napadanjem. Dobro, ovo nije ništa spela, hajde pustimo. I da, jedina mana kod ovih tankova je što koštaju Gunboat Energy. To je po meni jedina mana. Idemo ovo da uništimo da bi... Oh my god, ladno nije uništilo ovaj mortar. Ali dobro. Nadam se da će neki otići ovamo da skinu healtha malo. Inače jaki su dosta tankovi, samo što imaju mali health, ali dobro. Imaju health bukvalno kao heavy. Ali zato damage im je preveliki. I zato sam ih i stavio na drugi level. Sad ćete vidjeti, znači previše golda koštaju. Evo vidite, znači otišli su na drugi level. Sljedeće mislim da ću staviti baraž ili artiljeriju. Kasnije idemo sa trupom, možda i bomu minu, mada ne verujem. I da, warrior nisam nešto mnogo upgradeovao. I vidite koliko, znači, moram ipak da... Dobit ću ovaj boom cannon i dobit ću landing craft, što će biti super, onda će moći i kada se upgradeuju na... Znači nisam sve maksovao na level 10, požurio sam malo da bi dobili tankove. Kada budu bili na 11. levelu, znači ne, na 12. Sada upgradeujemo ovaj put, ja mislim da možemo i onda na HQ ovaj 12 možemo još jednom i bit će 16 mjesta i onda ćemo moći po 2 tanka, što će biti super. Hajmo da oderemo još jednom ovog terorizma. Hajmo, puštamo čenkove. Dosta im je velik damage, kao što sam rekao malo pre, ali je health malo lošiji, ali dobro. Sve se to reši upgradeovanjem i healovanjem. Evo vidite, znači koliko im je skinuo samo ovaj, kako se zove, debil. Jao, kako se zove, machine gun. Ajmo da vidimo koliko će sekundi odrati ovaj mortar, baš me zanima. Bacimo im tu healing, čisto onako. I možemo vidjeti da su ga razvalile. Okej. Ajmo, šokiramo bez veze. I ako bude bilo... I da, imam još jednu iron base. Resource base osvojenu. Ne znam da možemo i treći put da dobijemo mega krabu. Ne mega krabu, Doktor Terora poši. Mislim da će sljedeće biti mega, ona kornjača, da. Meni se čini da sada Supercell ide tatune. Pa mi vidimo neku, da li nam fali za neku statu, fali nam Dark Shard i Magma Crystal za Masterpiece. Prvi Masterpiece koji sam napravio je od ovog Life Status Boost, samo što sam ga, ne treba mi. I Diamond Quarry level 5. Dobio sam još jedan Flamethrower i Cannon. I sad sve polako da upgrade.
Ajmo da vidimo da li možemo ovo da dobijemo. Ovo ima 10.000. O bože, ste vi normalni ljudi. Ja mislim da je ovo malo teže izvodljivo. Možemo da pustimo, čekaj. Ne znam da li možemo da pustimo ovdje tenkove. Onda da ih vučemo ovamo, oni to da unište. I onda da pređemo ovamo, mada mislim da ne možemo. Hajde nađemo nekog igrača. Imamo ovdje 33 level resource base, ali to ne mogu. Ajmo da vidimo ovo, Kratos. Flamethrower ništa ne može tankovima jer ono, veliki mi je range. Ovaj cannon totalno nepotreban. Pa hajmo da probamo, ha? Šta im mislite? Ajmo da probamo. Da li uništamo ovaj tank? Ma ne. Ne tank, ovaj mali cannon. Uništit ćemo bolje ovaj na veći level. Dobro. Ajmo i tebe. Dobro, ja mislim da kada im se poveća level da oni i više ovoga Gunboat Energy koštaju. Ali dobro, s tim što se povećava i njihov... vidite koliko im healtha skida, to je malo, ali opet. Da. Imamo mi healing, ali dobro. Ajmo ovdje healing. Ne znam da će se zaustaviti. Dobro. Dobro, on će ovaj uništiti sam. Kako su jaki ovi tankovi, to stvarno, znači, ne mogu vam opisati. Mnogo mi se sviđaju. Ne znam da li će... Neće biti u dom... to je super. Ovaj će tamo da skida malo healthe. HQ. Kako uništa ove gluposti. Mislim da ovaj debil će da umre. Jer je glup. Ajde vidjet ćemo. Ma povlačite se ovdje. Da ga šalma nećemo. Mogo bi on umreti. Dobro. Ok, dobijamo ovog lika, ajmo šokiramo jer nam se može. Znači, mega krabu mogu tek za par levela. Mislim da vam je sada, vi koji koristite slušalice, da su vam uši eksplodirale jer mi stižu neka obaveštenja retardirana, nema veze. I mislim da mogu da imam 3 Hammermanove baze, no nisam još otklonio. Planiram da ovo otklonim. Tako da, imamo ovo. Find new. 30 žnec. Neću. To je bilo to za ovaj klip, ljudi, nas se ste uživali, tankovi su se za sada dobro pokazali. Uživajte vi i to je bilo to, like, share i subscribe, pause.